Dobar dan. Posle uskršnjih slede nam prvomajski praznici i mnogi će 1. maj provesti u prirodi, a članovi Saveza samostalnih sindikata tradicionalno na protestu. Ovo je samo jedna od tema Hronike okruga koja je upravo počela. Ovo su vesti dana. Kako će se aktuelna energetska kriza odraziti na rad toplana i snabdevanje neophodnim energentima? Ima li gužve na novom vakcinalnom punktu u pazarskoj ambulanti? Pčelari u Pirotu zabrinuti zbog naglog povećanja cene šećera. Marko je poslednji dinar dao na svoj novi auto, ali... Bum! Iskoristi super popuste na Dunav Kasko osiguranje do kraja aprila. Srećom, Marko ih je iskoristio. Pod senkom energetske krize i mogućnosti da Bugarska spreči dotok gasa Srbiji, predstavnici Toplana Srbije analizirali su aktuelnu situaciju, ali i minulu grejnu sezonu. Kako će biti snabdevanje energentima i koliko će koštati grejanje u Srbiji od 15. oktobra, u ovom trenutku niko ne zna, a niko ne može ni da predvidi. Predstavnici Toplana iz Niša, Beograda, Kragujevca i Novog Sada, ali i zajednica Toplane Srbije na skupu u Nišu saglasili su se da je neophodno imati i druge opcije. Energetska kriza glavna je tema posljednjih dana i tek završena grejna sezona stavila je na muke toplane u Srbiji uz ključno pitanje šta će biti od 15. oktobra. Predstavnici četiri najveće toplane u Srbiji poslovnog udruženja Toplana Srbije ocenili su na skupu na Niškom mašinskom fakultetu da je trenutno nemoguće prognozirati cenu gasa i cenu grejanja na početku sledeće grejne sezone. Podsjetiću, ističe desetogodišnji ugovor Srbije praktično sa ruskim partnerom. I od te cene će praktično zavisiti sve. Ako uzmem u obzir da je dosadašnja cena bila za toplane, odnosno sisteme daljinskog grejanja, 330 dolara za 1000 kubika, a na berzama su sad cene negde oko 1000 do 1100, vrlo je neizvesno dati i neozbiljno u krajnjem dati bilo kakve prognoze, kažem, do pred barem polovina maja ili kraj maja meseca, pa ćemo vidjeti kako će cela priča da izgleda. Pirotska toplana u posljednje dve grejne sezone za sistem daljinskog grejanja koristi komprimovani gas, ali razmišlja se i o drugim opcijama. Nedavno je tokom trajanja aktuelne sezone gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao da je jedna od opcija potencijal biomase. Prosto se plašim za sledeću grejnu sezonu. Mi smo već ušli u proces javno-privatnog partnerstva i to radimo zajedno sa Kancelarijom za javno upravljanje da pređemo sa gasa na biomasu. Imamo dobra iskustva u grejanju četiri škola sa biomasom, ali to neće moći fizički jednostavno da zaživi pre grejne sezone sledeći, tamo 2023-2024. To je sezona za koju projektujemo da ćemo preći na biomasu, ali nam je vrlo kritična sezona, ona koja će sada se završi uspešno, ali koja će već u oktobru da krene, 2022-2023. Povratak nekorišćenja mazuta nije ekološki najprihvatljiviji. U slučaju da gas ne bude dostupan, mazut je svakako opcija, kaže za televiziju Pirot direktor Pirotske gradske toplane Bratislav Ćirić. Naš sistem za korišćenje ovog energenta je u funkciji i za razliku od drugih toplana, nama je potrebno samo nekoliko sati da kompletno postrojenje pokrenemo na mazut, kaže Ćirić. Uprkos rezervnim opcijama, gas treba da ostane primarni energent, čulo se na skupu u Nišu. Ono što nas očekuje će svakako biti sve intenzivnija energetska kriza, a naš zadatak jeste da doprinesemo energetskoj bezbednosti i da doprinesemo sigurnom snabdevanju, u ovom slučaju toplotnom energijom, pošto danas govorimo o tome, i to je ono što Mašinski fakultet se trudi da radi kontinualno po svakoj temi koja se tiče energetike. Potez Rusije o uvođenju embarga na gas Bugarskoj dodatno je uznemirilo javnost. Potpredsjednik bugarske vlade Asen Vasiljev, kako juče prenose mediji u Srbiji, izjavio je da ta zemlja neće prekidati tranzit ruskog gasa u druge zemlje. On je dodao da se Bugarska od februara priprema za prekid isporuka ruskog gasa, prenose bugarski mediji. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić o aktuelnom trenutku kaže: mi smo uložili preko milijardu evra u taj gasovod. To je naš, pritom smo platili taj gas. To je naš gas. I imamo ugovor o snabdevanju sa Ruskom federacijom.
Da, desilo se da prolazi kroz Bugarsko. Bugarska ima svoje probleme. Problemi Bugarske nisu naši problemi. Dakle, to bi zaista značilo da vi možete da uzmete bilo čiju robu, kroz tranzit kroz vašu teritoriju, eto zato što vam se to tako sviđa i vi to tako hoćete. To bi bio zaista do sada neviđen presedan, mada je svašta već viđeno u poslednje vreme. Tako da ja ne očekujem i nisam zabrinuta, a ja se svakako nadam da ovo nije finalno i da će i Bugarska i Poljska nekako uspeti da se dogovore sa Ruskom federacijom oko isporuka gasa. Na skupu u Nišu istaknuto je da 17 od 60 srpskih toplana nema mogućnost substitucije prirodnog gasa, tako da od 12 miliona kubika gasa, koliko se prosječno tokom zime dnevno uvozi, od 1 do 1,2 miliona kubika mora da se ostavi za te toplane i široku potrošnju. Sve je bolja epidemiološka situacija i dok su zaštitne maske, recimo pre samo mesec i po dana, bile obavezne gotovo na svakom koraku, danas su obavezne samo u zdravstvenim ustanovama. Interesovanje građana za imunizaciju protiv korone je opalo i zato se zatvaraju punktovi za masovnu imunizaciju. Građani koji žele da prime vakcinu protiv COVID-a uglavnom sada odlaze na formirane punktove u ambulantama. Tako je i u Pirotu. Imunizacija gotovo da je stala sa poboljšanjem epidemiološke situacije. Dok su jedni spremni da i četvrti put zavrnu rukav, drugi ni ne pomišljaju da sada prime vakcinu protiv koronavirusa. Nisam sigurna u vakcine. Nisam vakcinisan. Sa vakcinom ili bez, to je već prolazno. Mislim da već to sad je postalo imuno. Dva puta sam se vakcinisao, pa sam prebolao COVID, pa sam se posle ponovo treći put vakcinisao. Da li biste primili i četvrtu dozu kao preporuku? Zbog smanjenog interesovanja građana za vakcinaciju, 21. aprila je prestao sa radom punkt na zatvorenom bazenu i taj proces se sada obavlja u pazarskoj ambulanti u Pirotu. Ovde sad se uklapamo, radimo i preglede sa zdravim ljudima, znači preventivne za vakcinaciju, i radimo sa bolesnima. Sporadično se javljaju, sad mahom dolaze ljudi koji idu na putovanje pa su im potrebne dodatne vakcine i oni koji primaju već četvrtu dozu. Juče je bilo 6 ili 7 pacijenta koji su došli da prime vakcinu, mahom dajemo Pfizer zbog putovanja u zapadne zemlje. Medicinski stručnjaci poručuju da je imunizacija jedini ključ za zaustavljanje pandemije. Ističu da je posebno važno da vakcinu protiv COVID-19 prime oni koji pripadaju rizičnim grupama, odnosno hronični bolesnici. Ako nisu primili treću dozu, svakako da prime treću dozu. Preporuka iz Batuta je da se primi četvrta doza, jer se simptomi kod obolevanja mnogo lakši kod ljudi koji su primili vakcinu. Vakcina ne štiti 100%, ali sa mnogo blažim simptomima se prolazi bolest. Srbija nije uspjela da premaši ni 50% vakcinisanih građana, a u Pirotskom okrugu vakcinu je primilo tek nešto više od polovine stanovništva, što je prema procenama epidemiologa oko 20% daleko od procenta neophodnog za dostizanje takozvanog kolektivnog imuniteta. Iako je epidemiološka situacija mirnija, oni ocenjuju da kraj pandemiji još uvek nije ni na vidiku. U Srbiji danas 817 novozaraženih od skoro 10.050 testiranih građana u poslednja 24 sata. Od posledice infekcije preminule su 4 osobe. 406 obolelih od korone je hospitalizovano, a 25 pacijenata je na respiratorima. I ovog 1. maja po tradiciji protest članova Saveza samostalnih sindikata u Srbiji. Ove godine protest neće biti organizovan u Beogradu, već u Leskovcu. Sa predsednikom Gradskog veća samostalnih sindikata Jovanom Jalkovićem ovog jutra razgovarao je kolega Borivoje Petrović. Ovde smo u svečanoj sali samostalnog sindikata, Gradskog veća samostalnog sindikata, i naravno naš i vaš sagovornik ovog jutra, Jovan Jalković. Nekoliko tema, ali čućete to već od našeg gosta, domaćina ovog jutra. Hvala najpre što govorite za našu televiziju. Hvala i vama što poštujete sindikat i želite da čujete i vesti i sindikata i neke naše zahteve i mišljenja. A ja bih najpre da poželim dobro jutro svim gledalcima televizije Pirot, svim građanima Pirotskog okruga, svim radnicima. Jovan, kao i uvijek nasmijan, i to je dobro. Da krenemo od jučerašnjeg dana, dan sindikata, ako ste vi mene dobro informisali,
eto, o čemu se radi, da krenemo od tog datuma. Pa 27. april je dan Saveza samostalnih sindikata Srbije, a mi nastavljamo onu vekovnu tradiciju sindikalnog organizovanja u Srbiji još iz vremena Dragiša Lapševića, Radovana Dragovića, Dimitrija Tucovića, i ove godine je svečana sednica održana u Novom Sadu. Tamo su podeljene nagrade zaslužnim pojedincima za svoj sindikalni rad, sindikalnim organizacijama i radnim organizacijama i institucijama, službama gde se poštuju prava radnika i gde se poštuje kolektivni ugovor. Za vašu informaciju da podsjetim da je 2017. dobitnik jedne ovakve nagrade bio Tigar Tires kao fabrika koja ima kolektivni ugovor koji je, da kažem, jako povoljan i koji se poštuje. To je ono što je bilo juče u Novom Sadu. Nema dobitnika iz Pirota ove godine, ali nadam se da će iduće godine možda neko i dobiti iz grada. Naravno. Eto, lepo je to što nam kažete, Tigar Tires, ozbiljna kompanija, u to niko ne sumnja. Imamo informacije da su u toku neki pregovori, mada ste mi vi rekli da i vi niste bili, jednostavno tako funkcioniše taj sistem, da kažemo šta je bilo. Evo ovako, kompanija Tigar Tires je pozvala, pošto ima dve sindikalne centrale delu u Tigar Tiresu, to je samostalni sindikat i UGS Nezavisnost. Pa su, da kažem, čelni ljudi iz ova dva sindikata bili gosti na poziv menadžmenta Tigar Tiresa gde su obavljeni razgovori. Pa je tu u ponedeljak 18. boravila Čedanka Andrić, predsednica sindikata UGS Nezavisnost, a u četvrtak 21. aprila bili su Ljubisa Orbović, predsednik Saveza sindikata Srbije, i Ljubiša Nestorović, predsednik samostalnog sindikata hemije i nemetala. Ja nisam normalno učestvovao u tim zvaničnim pregovorima, nisam bio pozvan, pozvani su članovi ljudi, ali sam pozvan u onom drugom delu gde sam obavio razgovor sa Ljubisavom Orbovićem i Nestorovićem u jednoj opuštenoj atmosferi. I ono što me ohrabruje kao predsednika sindikata grada i kao bivšeg predsedavajućeg SES-a, da naš predlog da se dva puta pregovara za minimalnu cenu rada prošao je na republičkom SES-u. Ovi izbori su to malo zaustavili, znate, ono, tehnička vlada, ovo ono, i kada se formira nova vlada Republike Srbije, to u narednih mesec, dva, velika je verovatnoća da će se ponovo dva puta godišnje pregovarati za minimalac, kao što je to rađeno pre 10-12 godina. U svim ovim godinama, kriznim godinama, kao što vidite, jedna kriza se nadovezuje na drugu i stalno smo mi u nekoj krizi, a najviše trpe radnici, građani, ne samo u Srbiji, nego u čitavoj Evropi i svetu. Jasno. Taman sam to hteo i da vas pitam od onog poslednjeg viđenja, kada je glavna tema bio minimalac, sve to je zaživelo, povećena cena rada, međutim, eto, gorivo, rat u Ukrajini, sve se menja, jednostavno je to život kivo, morate neprestano da se borite, pod znacima navoda. Pa tako, ja sam to rekao još negde tamo početkom jeseni, da ovo povećanje minimalca od 8,2%, da će biti obezvređeno do prve isplate koja je urađena u februaru ove 22. godine. Sve je to obezvređeno, inflacija je krenula, preko 3% je već prešla za ova prva tri meseca, sad ćemo vidjeti koliko u aprilu, ali to je već blizu nekih 5%. Znači, ova kriza obezređuje radničke plate, zarade, minimalac, ne samo minimalac, to je lančana reakcija, znači sve plate će biti obezređene ako se dva puta godišnje ne vrši korekcija. A ne odustajete od onoga minimalno potrošačka korpa za, govorim za minimalac? Pa, to stoji, to već 5-6 godina je jedan naš cilj koji treba da se ostvari. Ali ja sam često puta isticao, postoje minimalna korpa koja je već 78.000 za jedan komotan, da kažem, malo komotni život, a ova ne minimalna, nego potrošačka korpa 78, a ova minimalna, ono je samo za puko preživljavanje, znači tih 40.000, to je samo za preživljavanje, to nije za jedan komotan život, tako da kažem. Jedan praznik je za nas, bliži se drugi, praznik rada, znamo šta je on znači u nekadašnjoj državi, stvari su se malo promenile, ali dobro,
planirate i dalje i imat ćete aktivnosti oko 1. maja i nadalje? Pa ovako, 1. maja tradicionalno se održavaju protesti u čitavoj Evropi. Da kažem, mi smo sačuvali nešto iz vremena socijalizma, komunizma, pa roštiljamo toga dana, ali samostalni sindikat u saradnji i sa drugim sindikatima, nismo samo bili mi, znači na trgu Nikole Pašića u Beogradu su održavani protesti. Sa nama su bili i iz Nezavisnosti, i iz SNS, Sloga i tako dalje. Međutim, sada je odlučeno da se protesti održe u Leskovcu. Centralni skup biće ispred fabrike Jura. Okupljanje je u centru Leskovca, onda se ide do fabrike Jura. Za gledalce da damo isto obaveštenje koji ne znaju, Jura je južnokorejska firma koja se bavi proizvodnjom i pletenjem kablova i žica za autoindustriju. Tu jedino ne mogu roboti, to mora ljudska ruka da radi i već godinama tamo se krše radnička prava. Dalje, mi smo tamo uspeli, znači mi tamo imamo sindikalnu organizaciju, zato tamo nastupamo. Imamo sindikalnu organizaciju gde se sindikalni aktivisti šikaniraju, gde je predsednik sindikata suspendovan, prima onu zakonsku trećinu minimalca, to je 8 do 10.000 mesečno, samo zato što sindikalno deluje, što ukazuje na kršenje tih radničkih prava, na propuste i bori se da se to poboljša. I nije prvi put da mi prvomajske proteste organizujemo van Beograda. Organizujemo se ranije i u Kruševcu, i u Nišu, i u Kragujevcu. Evo sada ponovo je odluka da se malo tako da se šara po Srbiji. Ali ono što sad ću da istaknem, što sad ću da kažem, znači mi iz ostalih gradova mi ćemo ići u nekakvom simboličnom broju. Ako nas građani Leskovca kao zainteresovana strana ne podrže protesti, neće imati onu snagu. Znači da dođu i radnici i članovi porodica, jer svi oni zavise od rada svojih, da kažem, očeva, majki u toj fabrici. Imamo informaciju da će fabrika raditi za 1. maj prekovremeno, znači bit će im plaćeno to, ali to je dodatna snaga da neko postoji u fabrici, a ne da ispred prazne fabrike mi tamo držimo govore i da držimo transparente. Zaista ima smisla kada slušam ovo, pa neke fabrike gde čak nemaju pauzu da odu do toaleta, čini se da smo mi srećnici, bar ne znamo da je u Pirotu bilo takvih kršenja radničkih prava i sindikalnih prava. Pa ovako, znači, kolektivni ugovor se poštuju u obe naše velike firme, Tiga Tajs, Tiga Rade. A međutim, radnici, ne samo radnici, nego nikada ne treba ni jedna strana da bude preterano zadovoljna. Uvek ima mogućnosti da se nešto radi bolje, kvalitetnije, na dobrobit i zaposlenih i menadžmenta. Jer, kažem, Tiga Tajs ima solidne platine, znači da ne treba da ima bolje. Uvek se treba težiti, znači, ka nečem boljem i većem. Ali fabriku treba sačuvati, jer imati ovakvu fabriku u ovom gradu je privilegija, verujte. Treba gledati dugoročno, ne treba gledati samo neko trenutno stanje i dobiti bitku, treba gledati dalje i uvek, znači, kako kažu ovi vojskovođe, dobiti rat. Nije to nikakav rat, to kažem pod navodnicama, jer ako imate fabriku u gradu, vi ćete imati i mogućnosti da se zaposlite u njoj, da stvarite svoj lični dohodak i da ne razmišljate o nekoj budućnosti. To ste lepo rekli. Još nešto što je aktuelno iz vašeg grada ovih dana, za kraj? Pa ovako, radnici, bivši radnici ovih firmi, društvenih firmi koje su otišle u stečaj, imaju neku naviku da dolaze u sindikati i da se interesuju za tok stečajnih postupaka. To nije zadatak sindikata, ali evo ja kao građanin, kao čovjek to pratim i ono što kažem nije dovoljno merodavno, to u odboru poverilaca imaju radnici svog predstavnika koji bi to, kažem, mogao da kaže verodostojno. Imaju na internetu Agencija za licitiranje stečajnih upravnika, na sajtu njihovom, ima tačno tok svakog stečajnog postupka. Ali sada je na delu, evo čuli su radnici, bivši radnici koriste svoje pravo da tuže Republiku Srbiju na osnovu zakona o pravu na rešavanje sudskih sporova u razumnom roku. To su advokati, kažem, tu iskoristili i radnici tu koriste. I tu se naplaćuje nematerijalna šteta ili, kako ja kažem, duševna bol za dogovlačenje. I radnici u prometu su naplaćivali nekih od 500 do 800 evra na osnovu tih tužbi. E sad, s
sindikat ne tuži, nego znači to se ide preko advokata, mogu da izaberu bilo kog advokata u gradu ili van grada, iz drugih gradova, i da iskoriste tu zakonsku mogućnost. Eto, pitali smo šta da radimo, pa kažem, ništa ne gubite, jer zakon vam je omogućio da vi možete da tužite i da naplatite neka svoja potraživanja. To je znači nematerijalna šteta. A postoji i naplaćivanje materijalne štete, to su utvrđena sudska potraživanja kod privrednog suda iz radnog odnosa u vremenu dok su bili zaposleni u firmama koje su u stečaju. E, to pa sad ide drugim nekim tokom preko istog advokata koga oni budu odabrali. Eto, to je to. Eto, prave informacije. Marija, toliko za ovo jutro iz sindikata, mislim da su i, eto, radnici bivših društvenih preduzeća čuli ovu važnu informaciju. Sindikat jednostavno uvek može da ih uputi da da pravu informaciju, ali ne može da se izbori sudskim putem za njihova prava. Pratite Hroniku okruga, u narednim minutima o pčelarstvu. Posla u pčelinjacima ima tokom cele godine. Sezona počinje s proleća, kada pčelari najviše strahuju od vremenskih neprilika. Za sada, kažu, sezona dobro protiče. Uprkos nestabilnim vremenskim prilikama, pirotski pčelari nadaju se dobrom prinosu ove sezone. Varijacije u temperaturi koje obeležavaju april nisu uticale na prolećnu pašu, kaže za televiziju Pirot Miloš Rančić, predsjednik Udruženja pčelara Pirotska dolina, i dodaje da je rano predviđati sezonu. Pčelari spremni ulaze u bagremovu pašu, kaže Rančić. Na sreću, vremenske prilike idu kako treba, tako da u suštini što se toga tiče mi smo zadovoljni, voće se održalo, što je jako važno i za nas pčelare i za sve ostale svakako. Što se tiče naših pašnih prilika, prvi je bagrem, najbitnija paša uopšte u pčelarstvu i u Srbiji, pa i u Evropi. Ne smiju da budu ozbiljne kiše, tačnije da se to nešto produži na nedelju dana kišnog perioda, ne smije da bude velika suša, ne smije da bude ozbiljan vetar, ne smiju da budu niske noćne temperature. Pričamo o onom kvalitetu medenja bagrema koji očekujemo svi i nadamo se non stop i svake godine. Ali svakako mislim da neće izostati bagremova paša. Ono što brine je nagli skok cene šećera, kaže Rančić, jer se šećer koristi za prihranu kada je neophodno. Dodaje da to poskupljenje sa sobom povlači i skok cena drugih proizvoda. Šećer je 140 dinara, samo je pitanje koliko će onda biti med, mislim, šta onda sa ostalim proizvodima, ne samo med, nego bilo koja vrsta drugog proizvoda, prosto kolika je kupovna moć ljudi, džaba nama med, stavimo 2000 dinara kada ko će da kupi taj med. Mislim da je jako važno da maksimalno saniramo celu tu priču, siguran sam da će nam opština pomoći, nije i prvi put i nije to samo i kod nas, naravno naglasio bih to, da apsolutno u celoj Srbiji je tako, ali mi smo, hvala Bogu, do sad i od uvek imali odličnu saradnju, tako da ne znam, nadam se i kad prođe ova sezona sa šećernom repom i tako dalje, da će to nešto opet uticati na smanjenje cene šećera. Ovo je bila jedna od tema nedavno održanog sastanka dva pirotska udruženja pčelara, Pirotska dolina i Stara planina. Zaista mi je veoma, veoma drago zbog toga. Mislim da tu ne sme da bude podelbe, mi radimo na istom cilju, očuvanje pčela, njihovi glasnici, tako da to je jako važno. Imamo odličnu saradnju, opštinu bih izdvojio i išli smo na sajam u Kamenovu, to je pokrila opština, to je jako, jako korisno za nas pčelare, mi se finansiramo isključivo od članarina naših članova, sve što radimo je volonterskog tipa, tako da opština nas zaista puno podržava i mislim da zajednim delovanjem i našeg udruženja i udruženja koje je pored nas u Pirotu, možemo da postignemo dosta za kvalitet i za održivost pčela uopšte. Udruženje pčelara Pirotska dolina danas broji stotinak članova različite starosne dobi i godina bavljenja ovom poljoprivrednom granom. Udruženje Stara planina ima nešto manje članova. Nastavlja se koncertna sezona Doma kulture. U sali ove ustanove večeras nastupa duo Alno Gitar, odnosno gitaristi Novak Miljković i Aleksandar Antić. Koncert počinje za nekih 40 minuta u 19 sati i 30 minuta, a ulaz je besplatan.
sportskom bloku najpre o fudbalu. Radnički će na teren sutra. U 25. kolu Srpske lige Istok dočekuju ekipu Meševa. Beli su željni revanša jer su u prvom delu prvenstva poraženi od sutrašnjeg rivala. Gledamo Slogu Lade protiv Slogi iz Leskovca. Pirotski Radnički opet igra na svom terenu. Dočekuje još jednu ekipu koja se bori za opstanak, Meševo. Beli su veliki favoriti, a imaće i dodatni motiv da pobede goste jer su u prvom delu prvenstva poraženi u Meševu. Lepo ste rekli, Dužnik iz prvog dela prvenstva, tamo smo izgubili 2-1 nesrećno. Ekipa Meševa se bori za opstanak ove godine. Oni imaju neku svoju računicu. S jedne strane, mi s druge strane želimo vrh tabele, želimo da podignemo kvalitet naše igre na još veći nivo, želimo opet da nastavimo goleadu kraj Nišave i sve sem tri boda ne dolazi u obzir. Uz dobre igre i rezultate, Radnički ovog proleća igrale pršavo i efikasno. Sve to plod dobrog rada na treninzima. Momci zaista vredno rade, iz njih uvek hoćemo da izvučemo maksimum i na treningu, onda se to preslika na utakmicama. Zaista klub se nalazi u jednoj dobroj formi, igrači žele da podignu isto individualno svoj kvalitet igre na još veći nivo i hoću da kažem da nam prave utakmice tek slede. Želimo da se nadigravamo sa ekipama iz vrha, tako da koliko već sutra želimo novu pobedu i želimo da sa što više bodova završimo prvenstvo. Beli će sutra igrati u najjačem sastavu. Utakmica Radnički Meševa igra se na gradskom stadionu od 16:30. Snimak celog toka susrete na našem programu iste večeri od 21 sat. Susreti poslednje kola prve fudbalske ženske lige Srbije donose rasplet o tome ko se vraća u niži rang takmičenja. Među tri ekipe koje strepe za opstanak je i Pirotsko jedinstvo. Sjajnom igrom i pobedom u prošlom kolu protiv Karađorđa u Topoli, fudbalerke Pirotskog jedinstva sačuvale su realne šanse da izbore opstanak u prvoj ligi Srbije. U posljednjem kolu će biti izuzetno uzbudljivo, jer čak tri ekipe strepe od ispadanja u niži rang. Uz jedinstvo i napredak junior iz Kruševca i Lavice Dubočica iz Leskovca. Naše devojke u subotu očekuje težak zadatak. Dočekuju ekipu Kolubara iz Lazarevca, koja je izborila plasman u play-off za Superligu. Kolubara je jedna od najboljih ekipa u ligi, najiskusnija sigurno, to su sve bivše reprezentativke, koje su čak od mene starije u odnosu na moju decu. Tu im je prednost. Oni će da dođu kompletni i da igraju fudbal, to sigurno. Mi ćemo da izađemo isto, da igramo futbal, domaćini smo, gledam, tu je naša neka prednost. Na gradskom stadionu igramo u subotu od 17 časova. Moramo da se borimo i da damo sve od sebe kao u Topoli i jednostavno da osvojimo taj bod ili što ne bi ni i tri i opstanemo u ligi. Matematika je jasna, pobjeda ili nerešen rezultat ostavlja fudbalerke jedinstvo u ligi. U protivnom, sudbina naše kluba zavisiće od rezultata u Leskovcu i Kruševcu. Lavice dočekuju Zemun isto, domaćini su, ja ih favorizujem. Napredak dočekuje Mačvu, Mačva ako pobedi, ona prestiže Napredak, tako da i tamo sve otvoreno. Isto tu favorizujem Napredak jer je opet domaćin. Nismo u dobrom položaju, jedino što je dobro da smo domaćini, ali mi igramo fudbal, to smo pokazali tokom cele sezone. Tu smo na tabeli gde smo, igramo pošteno, što kažem, pa šta bude u subotu, mora i sreća malo da nas pogleda i da privedemo prvenstvo kraju i opstanemo u ligi. Meč protiv Kolubare propustiće iskusna Suzana Milenković zbog parnih kartona. Sve ostale devojke su spremne za meč. Navijači bi mogli da budu 12 igrač jedinstva. Pozivam sve navijače i sve ljubitelje fudbala, ne mora muškog i ženskog, znači sve ljubitelje sporta pirotskog da dođu i da bodre ove devojke, su stvarno zaslužile to. Igramo fudbal, borimo se, izgaramo na terenu, neka dođu i neka vide i neka nas podrže u, nadam se, za bolje sutra i za opstanak u ligi. Utakmica ŽFK Jedinstvo Kolubara iz Lazarevca igra se na gradskom stadionu u Pirotu u subotu od 17 sati. U 21. kolu Srpske rukometne lige Istok ženski rukometni klub Pirot gostuje ekipi Radnički iz Beograda. Utakmica se igra u subotu od 17 sati.
Novo izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu sutra u 18 sati i 30 minuta, do tada i druge informativne emisije. U ime ekipe koja je realizovala današnju Hroniku, ja vam želim prijatno večer.